gužve, sat i pol čekam već, sat i pol, šugavu 11-icu. Nikad kartu neću klošaru platit, nikad više, to jebem ti 11-icu i tramvaj i sve u pičku materiju. U Dubravi do Črnomerca za 3 sata dolazim zbog smrdljive 11-ice i šugavog tramvaja pošarskog. Idu sad, nek izađe kondukter da mu tamo razupamo Kaj ima lima Bo kak si kaj ima lima, da li si štima, briješ odraslo, mislim da posluješ, nisi dorasto, možemo zaprijet u duetu, ne niko ništa si sve je to kocka. Bo kak si kaj ima lima, kak si vodu, ja sam Ja mislim, ko sam negdje čitao da je ova najveća katedrala u Europi. Pa možda čak i na svijetu. A i u svemiru, i u svemiru. Najviša, najviša. Stvarno. Sigurno je, u svemiru, najviša u svemiru. Srce moje ražem sebi, bolje kad sam se piva, jer kole pije stane sve nije, večera se naša festa. Fuck, to znaju, jebe. Ponudila za pit, ne ponudila za pit. Dobro, ako će Pa dobro, ako može. Za njega mleko samo. Ja nemamo, to nemamo. Nemate kozje mleko, ali samo kozje mleko. To može to. Ne pijete kozje. A morate da kupite. Ne morate da ne kupite. A morate da kupite. Popit ćemo nešto. Daj to, viski, što kolu. Opo. Rakije, kakva viski? Ima i Coca-Cola. Za Jerko, Dinamo. Suvenira. Kamo smo došli, dečki? Imamo, ajde. Vukovac, vidi da, to je za tebe. Kako njima? Vukovac sa tartufima, šta ćete da čujete? Ma šta? Ajde, dečki, govorite, šta ćete? Koliko nas je puno? 5 komada. Ima nas 9. Dobro, nema veze, ajde. Pa 9 je još uvijek manje od 10. 2, Tako je. 4, 5 ima. Ima se Meni neke- još jednu čašu da ja ću piti. Ima se neke lijepe majice. Da, neke, evo za tebe ti. Ajde, Sebi djeco, hrvatsko. šta ćemo? Ajde, možeš Da, prekinuti. sve kockasto. Kako je tu sve kockasto? Ne znam, bilo šta, može ovaj što. Ajde, šta, to nisam ni mislila da bi ti drugo. Da, pa sigurno. To sigurno. I dečki dalje. Turno sam ga u elitnom restoranu. To 2 puta. Mangala Coca-Cola. Idemo! Pa kaj delaš? Pa dej pilen, dej ne budaleši, mala dej. Ja sam ti bila prigesa, što se sija, obmana i kopija, ome srcu, samo bižuterija, a bila sam ti suđena, lako meni, još po sebi, tvoje prste osjećam, ja sam ti bila. 9999, svi biste htjeli da Beckham prska vam u krevet. Sere, sere. Hoće li još? Sretna, recimo, Sretan ti nova godina. Hvala, Još malo, bit će bolje. šta ćemo popiti? Pa ništa. Ništa, hvala. Još malo i počnemo. Jebeš rat, ono. To imaš kontrola, Ima će me zajebavati. Ima šta za prodat ovdje kod nas pivu neku imaš? Ma ne. Daj 20 kuna za pivu. 20 kuna. Daćemo ti 20 kuna za pivu, ajde. Ništa, nemojte. Ajde. 1999. Svi biste... Večera se naša fešta, večera se vino pije. Daki, ajde probudi! Nek se piva, i kone taj pijan nije. Komisija, a nije komisija prisutna. A to kad ne zakliniš bilo? Tu negdje, tu su. Ajde. Je lepo? Kisić,
Ajde, evo druga se sprema, vi tamo. Ajde, da vidim kako ono to se sredila. Za nas? Komisija sad ide. Čekaj, mora komisija. Vidi kakva dobra crna. Plavuša. Crna plavuša. Koja dobra I treba. još ti poljubac. Čekaj, si spremna? A tu ćemo tu u U WC-u. WC-u ćemo sad napraviti. Maš, vidiš. Ajde, mi ćemo tamo pred komisijom, ajde. Ajde, komisija. Ajde. Si spremna? Pa nisam. Pa nisam. Ajde. Još minutu, molim vas. Molim vas. To na brzake mi napravimo. Isus. Isuse Bože. Ajde Severina. Isuse Bože. Ajde, pred komisijom, tu je komisija. Vidi ga. Uzmemo audicije. Moram kleknuti. Mora, hoć. Mora. Hajde. Spremna si? Nisam. Uzmi ga, molim te. Je li uzimaš ovog Marka? Je li ga uzimaš? Da. Ajde, daj. U koga ti? Sjećaš se kad smo... Jo, 1, 2, 2 1, 2, 2 Bak, jo, sa sve vas, jo, sused dragi tanci, udri brigu na veselje, stavi ovo na roštilj, stavi ovo na roštilj. Sused dragi tanci, udri brigu na veselje, stavi ovo na roštilj. Jo, aj, trebam bit kao obećava, jo, da ne mrete verovat, jele san ili java.